Stigli smo 40 subscribera, 1100 skoro pregleda, idemo u Arenu 3 s Arma Craft, taj pije će biti u deskripciji, hvala vam puno, svima ovo snimam peti put, zato što mi se nijedan nije svidio, toliko sam bio uzbuđen zbog jednog mog uspješnog videa, da sam ga slučajno izbrisao prije nego što sam ga postavio na YouTube. Dobro, ovo je bilo teško izgovoriti tako brzo. Evo imate vam parkour, da igramo, igrat ćemo 3. Pazite ovo, sa 3 ćemo da igramo mi, 3 ćemo mi igrati, igrat ćemo 3 ove runde. Toliko sam uzbuđen da ne mogu ni izgovoriti rečenicu kako treba. Ajmo, završite. I evo ga sad, malo sjeckam s ovim neću. Kakve makaze, kakvi li bakrači, idemo mi da ubijamo. Su ovo promijenili arenu. Iron Sword, oh my god. Oh my god, this is so cool. OMG. Što hoćeš? Just. OMG, pobjeći će. Tako. Ekstra. Idemo pojesti malo ribice. Stanemo, jesam li ja ovu Oh my god. Pa ništa, vrijedi istražiti. Oh my god, zašto se ovo meni dešava? Tako nas je dobro krije. Jao. Ajde ljudi, evo idemo ovo. Ovo se ne pika ko borba. Evo, čekat ćemo arenu 1. Joj, dobio sam, dobit ću se. Ajde ljudi, viđajmo se kad uđemo u arenu 1. Evo nas ljudi, ušli smo! 5, 4, 3, 2, 1, kabum! Nemoj samo ovo. Dobre, carino, na carevima. Uzeo sam samo ovo retardirano. No. Ima Iron Sword. Beži. I nismo pobjedili, I onako moram brzo da idem. Što sam gladan. Idemo arena 3. Čekamo. Klik. Ništa ljudovi, sjec dok aj čao. I ljudi, evo nas, ušli smo. Ušli smo. Nažalost. Ušli smo. Sada bježimo. I šamarat ćemo mi onog čovjeka. Nećeš majke mi. A, bježi! Ne, ljudi! Pobjeći ćemo mi onoj budali.
Ne, nećemo. Evo ga ljudi, odmah arena 2. Dobre, carevi. Ljudi, još ovo ja moram ići da jedim. Da, rekao sam jedem. Vidi one budali. Izgleda da ću da... Želim ovog. Cute Kate. A vidio sam ga izbalio! Jes me zeznuo majmun jedan. Nećeš. Haja! Jessie! Tako je. Odlazim sa svojim plijenom. Šta ti hoćeš, mali, ja? Šta ti hoćeš? Sad, joj. Ljudi, ovo je bio najkraći video na mom kanalu, nadam se da ste uživali. Ostavite like, share, subscribe i vidimo se uskoro. Pozdrav!